Ponuda koja se ne odbija i želja za novim izazovom bili su presudni da Duško Vujošević postane novi trener CSKA. Dosadašnji šef stručnog štaba Partizana potpisao je ugovor čiji finansijski detalji nisu saopšteni, ali mediji navode da je vredan 5 miliona evra za 3 godine. Ponuda je takva da nema čoveka koji ne bi razumeo moju odluku da je prihvatim, i profesionalno i u svim drugim aspektima. Ostavljam klub na dobrim i čvrstim osnovama i u dobrim rukama. Nije to stvar trenutka, već nešto što se dugo gradilo. Rezultat je bio maksimalan za date okolnosti. Sistem je uspostavljen da traje, a sada treba ići dalje. Verujem da će se CSKA sresti sa Partizanom kao rivalom koji imponuje. Zahvalan sam svima koji su mi omogućili da služim Partizanu, pre svega radnoj zajednici, predsedniku i upravi kluba. Cela istorija svedoči o ljubavi koja zaborava nema. Posebno bih se zahvalio navijačima. Ovo je prilika da se svi ujedine i podrže novi Partizan, jer će mu podrška biti jako potrebna. 9 titula šampiona Srbije za redom, 4 u regionalnoj NLB ligi, 4 kupa, 4. mesto na završnom turniru Evrolige. To je ono što Duško Vujošević ostavlja iza sebe u Partizanu. Ispred njega je CSKA i cilj da osvoji Evroligu.